Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite najnovije vesti iz Pirota. Moje ime je Tijana Tošić. U dane vikenda na teritoriji Pirota dogodilo se 9 saobraćajnih nezgoda, od toga 4 nezgode sa povređenim licem. U jedno je lice zadobilo teške telesne povrede, dok je u 3 nezgode bilo lakše povređenih. U cilju unapređenja stanja bezbednosti i saobraćaja u protekloj nedelji u saradnji sa Evropskom mrežom saobraćajne policije sprovedena je međunarodna akcija pojačane kontrole saobraćaja, koja je bila usmerena na otkrivanje prekršaja nepoštovanja ograničenja brzine kretanja vozila. Tom prilikom otkriveno je ukupno 703 prekršaja. Policijska uprava u Pirotu apeluje na građane da poštuju pravila saobraćaja. Pirotski vašar i ove godine organizuje se na istoj lokaciji u Prisjanskom naselju. Od 22. avgusta kreće podela parcela za prodavce, a vašar će tradicionalno trajati od 28. do 30. avgusta. Prema rečima direktora javnog preduzeća Komunalac Bobana Tolića, pripreme oko uređenja prostora vašarišta su u toku. Vašar će i ove godine biti organizovan na starom mestu u Prisjanskom naselju, a već od utorka 22. avgusta od 10 sati počinje podela parcela na lokaciji vašarišta, a nakon toga sledi priključenje struje. Mi smo krenuli sa pripremama, ono što je bilo najvažnije to je poslati dopise svim službama koje prate vaše. Znači, to smo uradili, obavestili smo sve, i policija, i inspekcijske službe, i komunalna inspekcija, i sve ostale pri okrugu. Dakle, taj deo smo završili, oni su naložili radnje koje trebamo uraditi. Mi ćemo od ponedeljka krenuti da ovaj prostor kosimo, da sređujemo na onaj naš način da to bude pristupačno. Trenutno se radi na povezivanju električne energije. Imali smo malo problema sa poligonom zbog ovog transformatora, ali sve će to biti završeno. Ono što je važno za ljude koji će ovde boraviti, to je da ćemo u utorak 22. od 10 časova početi podelu ovih parcela ovde na lokaciji vašarišta, kao što je to uvek i bilo. I priključak struje će verovatno biti neki dan posle toga. Obično to bude petak, ovo je utorak. Vašar je od ponedeljka zvanično, dakle 28. je ponedeljak. Verovatno će to krenuti za vikend, onako lepi vikend pre vašara. Verovatno će se još onda raditi, tako da ćemo mi verovatno, kažem, struju priključiti četvrtak ili petak, da oni mogu da postave svoje radnje, da se krene nešto ranije. Interesovanja ima, vidjet ćemo, čini mi se nekako da posle korone je interesovanje za vašar opalo, da li je to bilo samo prošle godine ili će biti i ove godine, tako vidjet ćemo. Interesovanja ima, mi smo poslali dopise svim stalnim onim učesnicima van Pirota, ljudi su obavešteni, naši ljudi ovde već znaju, svi oni koji su dole na robnoj pijaci sigurno će biti ovde. Tako da, eto, vidjet ćemo, očekujemo da bude lepo vreme, kao i obično, i da ima dosta ljudi da opet vašar vratimo posle te korone, da ga vratimo u ono lepo druženje nekoliko dana. Na lokaciji gde se vašar održava od 2014. godine u toku je izgradnja saobraćajnog poligona, ali prema rečima direktora Tolića to neće uticati na organizaciju ovogodišnjeg vašara. Pa ne, vašar će biti ovde, ima tamo dovoljno prostora, mi ćemo jedan deo poligona koristiti, mi možemo celi poligon da koristimo za vašar, malo je, ovde je bolje asfalt, jel tako, u slučaju kiše, bolji ovaj prostor. Problem je sa električnom energijom, sa strujom, dakle svaka tezga bude priključena, ovde nemamo te priključke, tako da će ovaj prostor koristiti oni koji su tu u toku dana ili uveče da koriste samo ovo svetlo od rasvete, ali će se svakako i ovde nešto dešavati. Vidjet ćemo, ovo je novo, prva je godina, pa ćemo videti, do godine možda se to osmisli da bude i ovde, tim pre što će se
u nekom trenutku odraditi i ta naredna faza poligona, to je ovaj ugao ovde, pa će to biti još veći prostor preko 10.000 metara kvadratnih. I normalno je poziv svim zainteresovanim prodavcima, pre svega da se jave 22. građani da dođu i da se vratimo onim lepim vašarskim dešavanjima. U prošlosti se Vašar zvao Pirotski panađur i bio je poznat po prodaji pirotskih ćilima i drugih tradicionalnih proizvoda. U novije vreme na Vašaru se mogu naći proizvodi za opremanje kuće ili dvorišta, tezge sa plastičnim predmetima za domaćinstvo, sa predmetima od drveća i pruća ili sa garderobom za sve uzraste. Posetioci mogu da predahnu ispod šatora, vejnika, uz đakonije sa roštilja, a najmlađi posetioci najviše se obraduju ringišpilu i drugim mašinama za zabavu. Lovačko udruženje Ponišavlje Pirot s Večernom akademijom obeležilo je 125 godina postojanja i rada. O tome smo razgovarali sa Zoranom Aleksićem, predsjednikom ovog udruženja. Lovačko udruženje Ponišavlje Pirot osnovano je davne 1897. godine, što ga čini jednim od najstarijih udruženja u gradu. Svečanom akademijom u sali Doma kulture Pirot obeležen je značajan jubilej 125 godina od osnivanja. Dodeljena su priznanja, ordenje i zahvalnice svima onima koji su dali doprinos tome da udruženje opstane i u teškim vremenima, lovcima, lovačkim savezima i udruženjima. 125 godina pre svega je obeležila jedna tradicija koja je veoma duga, neverovatno duga rekao bih, za jedno poštovanje, 125 godina opstajanja jednog udruženja u uslovima ratova, u uslovima pre svega znači dugog perioda gde je bilo svakojakih izazova, gde su lovci opet uspeli da opstanu, da održe ovo udruženje, da udruženje dan danas postoji sa svojim članstvom koje u ovom momentu sigurno je preko 700, kreće se između 700 i 800 članova. To je nešto što ja mislim za svako poštovanje, obzirom da smo sa brojem članstva i sa veličinom teritorije lovišta našeg u prvih nekoliko, 3-4 u Srbiji, zaista smo udruženje za respekt, poštovanje i pre svega meni je drago i ponosan sam da smo ovu tradiciju uspeli da nastavimo mi u ovim našim generacijama i da ostavimo naravno za buduća pokolenja jednu dobru osnovu da lovstvo i dalje može na našem području, pre svega u našem gradu, našem lovištu da se i dalje razvija i da bude pre svega znači jedan ovako da kažem način poslovanja i uopšte vođenja lovačkog udruženja da to bude na jednom zaista reprezentativnom nivou. Na početku broj članova nije bio veliki. Danas lovačko udruženje Ponišavlje Pirot broji između 700 i 800 članova, što ga čini jednim od najvećih na teritoriji Srbije. Prema rečima Aleksića, interesovanja među mladima ima. Mladih ima zainteresovanih, situacija je, znate i sami, ovim nemilim događajima u Beogradu, u školi, u Mladenovcu, da su lovci, tako da kažem, najviše stradali i pogođeni novim merama i zaključcima vlade. U tom smislu je donešen jedan moratorijum na nabavku oružja, zabrana nabavka oružja. To je pogodilo sve lovce pre svega i takođe i organizacije koje se bave prodajom, distribucijom oružja, municije, opreme i svega ostalo što je vezano za oružje, a to je jedna grana zaista koja je isto respektabilna u smislu koliko novaca donosi i puni budžet, kao što i pre svega u tom smislu broj zaposlenih koji su u lovačkim udruženjima, tako da smo dosta pogođeni. Ima interesovanja, kod nas za sada drastično nije pao broj lovaca, tu smo na nekom nivou koji držimo unazad godinama, nadamo se da će to i tako i dalje da ostane i da u tom smislu ćemo još poboljšati. Radimo na zakonu o oružju i municiji, o divljači i lovstvu na nivou države, naše pre svega organizacije Lovački savez Srbije koji broji oko 85.000 lovaca, je u tom smislu u pregovorima pre svega bio sa predsjednikom Republike, sa kabinetom, sa ministarstvima i našim, znači resornim, kao i ostalim ministarstvom financija i tako dalje, da se to na neki način promeni i da u daljem nekom periodu, možda bližem bolje da kažem, se promeni i da se lovci u tom smislu zaista mogu ponovo da stave na one pozicije koje su bili ranije.
U skladu sa godišnjim planovima gazdovanja, lovačko udruženje u narednom periodu očekuju različite aktivnosti zaštite, gajenja i prihrane divljači. 27. augusta biće otvoren grupni lov na divlju svinju, a kasnije u toku godine i lov na zeca. U okviru Pirotskog kulturnog leta Dom kulture večeras organizuje besplatne filmske projekcije. Najpre će o 19 sati biti prikazan crtani film, a o 21 satu sledit će projekcija domaćeg filma. U utorak 15. augusta Dom kulture organizuje koncert Cross Atlantic Trija. Ovaj trio sastavljen je od mladih i perspektivnih gitarista evropskog i američkog porekla koji su se okupili u Beču. Oni su postavili za cilj da predstave prefinjen senzibilitet i pristupačnost klasične muzike široj modernoj publici. Ansambl donosi mladalačku energiju i sveži inventivni pristup repertoaru klasične gitare. Svaki od članova diplomirao je sa odličnim uspehom na Univerzitetu za muziku i scenske umetnosti u Beču. Trenutni projekat trija obuhvata špansku i brazilsku muziku koji dobija konstantne pohvale kako kritičara tako i javnosti. Ovo je motivisalo ansambl da snimi i producira svoj prvi album. Koncert će se održati na maloj sceni u dvorištu Istorijskog arhiva sa početkom od 20 sati, a ulaz za posetioce je slobodan. U prvom kolu Srpske lige Istok Radnički je na svom terenu savladao istoimenu ekipu iz Svilajnca rezultatom 4:3. Golove za pirotski tim postigli su Dušanić, Bogdanović i dva gola Dimitrov. U sledećem drugom kolu Radnički gostuje ekipi Đerdapa 19. augusta. Tokom proteklog vikenda na Zlatiboru se igralo 6. izdanje 3x3 Srbija Kupa Dejan Dimitrijević. U veoma uzbudljivoj finalnoj utakmici basketaši Pirota slavili su protiv domaće ekipe Zlatibora rezultatom 21:19 i osvojili prvo mesto na ovom prestižnom takmičenju, novčanu nagradu, ali i slot za FIBA Challenger koji će se održati u Samoboru u Hrvatskoj. Bile su ovo vesti iz Pirota. Sa novim informacijama vidimo se sutra.